Sam opredeljenje bio melting pot, gde suviše struja, suviše razni političke opredeljenja bili uključeni u to. Tako da, bilo recimo od krajnje konzervativni do krajnje liberalni, od religiozni do ateista, tako da naravno da lako je pozvati ljude kad hoćeš da uzimaš vlast, ali kad imaš vlast, onda ti moraš da se pokažeš s kim si, jer ne možeš da budeš i liberalan i konzervativan u isto vremenu. Možeš i onda nekog ćeš proneveriti, tako da u ovom slučaju ima puno oni koji su napustili samopredeljenje, ne samo poslanika, nego zajedno s njima i članstvo koji oni dodiruju. Koji će biti rezultat na kraju, još je rano da da tvrdimo, jer ima još puno vremena do februara, ali on i dalje stoji da ovaj će biti prvo samopredeljenje, da li će biti i koji će biti odmer, mislim, s kojim brojem glasova, to ćemo, to još ne možemo tvrditi, ali ukoliko oni ne dobiju apsolutnu većinu, mislim, ako ne dobiju više od polovine, veoma je moguće da će sadašnja opozicija napraviti vlast. Tako da može biti da samopredeljenje dobije recimo 40%, a da u isto vremeno gubi vlast. Da li će oni zajedno sa nesrpskim manjinima činiti većinu ili ne u budućem sastavu, to je teško kazati.